često me pitaju parkići kako si učio srpski jezik. Ovih dana čitam novine, a novine se piše baš pravilno. Tako da kao stranac, kao ja, to je dobar udžbenik. Prvo pročitajte kako ide tekst. Kako da zaspite za 10 minuta? Nesanica je jedan od vodećih problema savremenog čovjeka. Svakodnevne brige, obaveze i rokovi čine i uveče kada se vratimo kući s posla ne možemo da se opustimo i otrgnemo od svega. Pa onda sigurno ima neke rečenice koje nije jasno. Na primjer u ovom novinama, na primjer ja ne znam šta znači zaspite. Zaspite, to ne znam, nemam reći. Ajde, sad ćemo da vidimo kako ide onda. Možete ovako ga napišete u svesci. I poslije toga proverite koje je bilo teško. Na primjer, ja nisam dobro razumio što znači zaspite. Pa onda ovdje pišem značenje. Znači ovako. I onda imamo više tekstova, zar ne? I onda imamo još nešto da pišemo. Možemo da nastavimo ovako. Znači ako vam nejasno nešto i onda možete da proverite i značenje pišite ovako i onda to je to. Pa onda pročitajte dnevno. Pročitajte dnevno rečenice koje nije bilo jasno. I onda pročitajte ponovo. Do kada sve je jasno. Pogotovo za srpski jezik. Srpski jezik ima 7 padeža. Nominativ, akuzativ, tako nešto. I onda veoma je važno da gledamo kako funkcioniše, kako se sve promeni. Skupljamo rečenice i onda svakog dnevno ovako čitamo. To je to i za učenje srpskog jezika ima još jedan najbitnijih stvari. Halo, brate, gdje si? Hoćemo li na kafu, bre? Hajde, ja sam kod Zvezdare, hoćemo. Ajde, hoćemo. Prvo učite gramatiku, rečenice, sve zapamtite lepo i naravno ozbiljno učite. I poslije toga obavezno vežbajte srpski sa lokalnim ljudima. A za srpski jezik, Srbi su veoma prijatni i otvoreni narod da vam pomogne da uči srpski jezik. To je super stvar. Da, tako možemo da učimo srpski jezik. Ajde, ja moram da idem na kafu. Ćao!